Ne znam, malo sam pš. Znači, zanimirit ću se, izgledam katastrofu, znam, vozim se u auto bez krova. Pa šta pišem u komentare, ja ne znam boje. Jugo, znači, mogu vam pisati, nije dobro nikako. Mašina. Jugo, još me dere, Jugo, ne pi. Naravno. Gledaj volan, vidite to volana. Dobro jutro, ljud, kako jutro, sad je 12 sati. Iskreno da stišamo ovdje, opće kopirati, zanavirit ću se, izgledam katastrofa, znam, vozim se u autu bez krova. Znači, ne bukvalno, mislim, kao vidite, sam što ono što, mislim, ono kao vozim se ovako, salim nečim, sve to, sam je nešto to pravi, šta ja znam štima. Ja pritom subota je radim, znači i moram sada, imam jednu kućnu posjetu i znači moram sada ići sa ovakvim autom, a što da se radi. Iskreno ne radim vikendom, ama nikad, međutim jučer uopšte nisam mogla da stignem ovo što, sve što danas radim, da strpam u jedan dan, tako da sam morala da premjestim za subotu i sutra definitivno. Znači, ko da me zoveš, znači, ne znam, neću, nedelja je. Grhota je rad nedeljom. I onaj, ne znam što da vam kažem, iskreno, preumorna sam, ja sam meteoropata, mene ovo vrijeme ne odgovara, ovo kad je ide na jugo, jako me, ne znam, niti mogu da spavam u zadnje vrijeme, imam čak i čudne snove, ne znam se li sad će mi neko reći da sam nenormalna. Vidimo se. Neko će mi reći da sam nenormalna zato što ne pričam s ovom, međutim baš imam čudne snove, onako malo strašnije jezive i baš, ne znam, nije mi se dugo to dešavalo, tako da eto, ništa da ne dužim sada, ha, šta mi briga, pričat ću. Sačeka, Samir on je otišao do prodavnice usput, pošto voze i mene tu kuću koja to je žena, imam kućnu posjetu. On je otišao usput, krenuli smo ranije, znači da bi stigli tamo i da bi on stigao u prodavnicu. Aha, uzove. Tako da, pritom moramo naći tu kuću, nikad nisam bila tamo. Joj, danas mi je dan nikakav, znači ne mogu da gledam. Na oči, niti sam se naspavala, već druga noć, evo kako mi ima. A ko uzinat, majke mi, druga noć, a ko uzinat da ima posla. Mislim, drago je meni raditi, ja stvarno volim raditi, međutim, baš se ne osjećam nešto. Ali eto, šta ćete. Tako vam. Pritom samo ako radite nešto s ljudima kao i ja, znači iako vam nije dan kao što je meni, evo već, meni nisu već dva dana. Onaj, znači, ljudi nisu krivi za to i vaši klijenti, ako morate raditi, onda zaboravite to vrijeme, dok radite sa njima, zaboravite i da ste nikakvi i da ste šta ja znam, jer jednostavno oni nisu krivi za to, ako baš... Ćao svima! A ne, došla sam kuće, završila sam onu posjetu, ako sam to ubacala, ubacala sam, ako nisam, zaboravite to, uglavnom sad sam malo free do 6, tako da sam iskoristila priliku da malo zalečim na nešto, ne znam da li ćemo ići negdje, trebali smo otići na neku, kao, ne znam, proslavu, nešto smo pozvali, međutim ja sam toliko umorna, ako odemo to ćemo kratko biti, prvo jer nemam vremena, drugo jer sam iskreno umorna, ali opet, nemam pojma, sam riski dao kao što ste vidjeli krov od auta, mislim da je napravio, ja ću trenerci, jer ću se kasnije vratiti, ako se vratim u knap, jer radim inače u trenerci, znači vidim kao moja crna trenerka koja je puna džepova, tako da eto, imam duks i samo bi obukla jaknu gore i to iskreno ne treba ništa više, ni za što. To je to za sada. Kako mi izgledaju kao kauči bog, ti jada. Koje sam boje oči? Pišite mi u komentare, ja ne znam boje. Koje sam sada boje oči? Nekad su zelene, nekad su smeđe. Mislim sad da su smeđe, ja više volim smeđe. Ja tako volim smeđe oči, smeđe i crne oči. I voljela vas da su mi smeđe. Ovo šta je ovo? Hajde ćao, ovdje sada, onaj, nemam pojma. Ide za ono. Nešto, radite, leći. Je li ovo bilo malo cringe? Aha. Postala sam sve prisnije sa svojim telefonom, tako da ne zamjerite, to sam samo ja.
aj ćao sad, sad sam ovaj, puklo me raspoloženje. Onda kako je ovaj jugo rastirao sve ove oblake i to sve, ne znam iskreno što da vam kažem, ali sad sam raspoložena, jako jutros nisam bila, sad koliko će me držati, vidjet ćemo. Sorry, ništa nisam snimala danas, koga šiša, tuče me ovaj jugo, znači mogu vam pisati, nije dobro nikako, ja sam strašan meteoropata i jako mi je to teško podnijeti, sorry, ali tako je. Borim se već 2 dana i mislim da će ta borba treći, 2 sedmice, bravo, juhu. Onaj, nadamo se da neće. Slušajte, danas nisam snimala, kao što već rekao, radila sam 4 dana, iako je subota, ali eto, radila sam i hajde, dobro, okej, nije mi žao, nego nisam imala što da vas imam, prosto radila sam i koliko sam tu puta rekla. Da pređemo na stvar, vidjela sam negdje u toku dana jer sam slučajno ušla na svoj kanal, jer inače nemam običaj da ulazim jer mi, jel te, niko ništa ne komentarše i tako, i onda izbarvim. Onako, nekad odem pogledat stare klipove, čisto da posjetim nekih sitnica, ali ovaj, ne ulazim i danas sam slučajno ušla i vidjela da imam 32 subscribera! Ušla sam vam sada u facu, ne bojte me sve. I hvala, mislim, kao 32 subscribera, ono, kao nekome to, ja to dobijem kao za minutu, ljud moj, minutu, tako da, eto, to je to, ništa, idem sada da se raspremam, kupam, da raspremim krevet i to je to, već čujem vas sutra, kad malo dođem sebe, kad se dohabizam, ćao, hvala još jednom, pozdrav za sviju. Dobro jutro, lijepi narode, kao što vidite ja sam spremila, tako da nije, nije baš jutro, ali je nedelja, tako da, oh yes! Još ko se počešljati, to je to, idemo negdje, vodi me. Mašina. Oh my god, what the fuck? Hej ljudi, samo da vam se javim ovako. Ja sada vozim po tako lijepom autu, ja vam ne mogu pisati. Vidite ovi kako je ovo. Aj, ono ima najljepše auto, vidite kako pići ima. Aj, imamo ovi prozor i prejako je, vidite to. Znači, brata, još neće da spusti krov jer pada kiša, ali prelijep. Joj, majka. Ćao, doktor. Vidite kako ima sve, vidite kako je lijepo, gledaj, sve stane u njeg, njuuu! I ovaj krov se može spustiti, aj, kako je lijepo! Jel, ljudi, pijemo kafu sada, vidite, ja malo ležim, ista sam mala kljukuša, batakuša. Ja tako, evo, ja ga sam jer tu. Jasno, ovo je Helmuna tamo, eto. Da, nije. Jugo, još me dere, Jugo, ne pitaj, brat, ne pitaj mi ništa. Ali zato, ono, auto, avion, majke. Te ljepote. Maj, zašto, vidi kako je ovo slatko, najljepše auto, vidi kako su, gledamo. Oj, kako je lijepo, vidi. Šta ti je ovo? Moj bježo. Čekaj, šta je ovo? Ništa. A ovo što je? Moj, vidi kako pali kovin, vidiš ti to. Vidi dok ja mogu stati, sve, moje noge stanu, sve stane. Njoj, ručkica, aj kako mi sviđa. Znači, okrenem ga umjesto. Jes, možeš ga na trotuar okrenuti. Preslak. Vidite vi ovo, moj narod. A gledaj volana, vidite to volana sportskog, ima po njemu ovih grafiti i ovo sve ovo. Joj, kljukuša. A vidi nazad, nema ništa, tako je najbolje. Ne može se niko utrpati u auto. Joj, ovo meni treba ovako. Vidite, ja se peđem, kesenje, ja se ne bojim ništa. Šta kažeš, Samir, ti mi jedeš na prizu?
Vidi, evo, pa da mi kada. Samire, ne možeš tako. Kršiš kodeks pečenja keste. Da? E, to je bila samo jedna greškica. U izlaganju. I vidite, morate imati ogromnu klipu, vidite koliko Muno ima klipu da ne zagine. Jel' tako? Tako je. I vatra, njemu je malo prejaka. Dobro je ništa. Ovo se dešava. Mislim, zato što mi je prejaka vatra, da je malo slabija vatra, to se njemu ne bi desilo, tako da znate. Ovo će vam se desiti ako bude jaka vatra. Došli smo kuću, uglavnom onaj, evo ga i Samir. Kod kuće smo i nemam pojma, išli smo do Binga, morala sam uzeti čips za seriju, gledam Besu, kod nas je nedjeljom i to samo jedna epizoda i crče, znači što je to tako, jer je prejak serija, al džaba, eto. Tako da mi je nedjeljom ta moja ceremonija. I eto, možda vam kasnije još budem snimala, imamo jednu mini proslavu u Mahali, ali onaj, na koju ćemo ići vjerovatno, ali to možda kasnije, tako da sasvim da odmaramo i to je to. Ništa narode, odjavljujemo ovaj vlog za danas zato što nema nikakvog snimanja, gotovo je, vidimo se u idućem videu, nemojte što zamjeriti, znači svi moji ispadi, za sve moje ispade je kriv Jugo i jednostavno nije do mene, nadam se da vas ne muči Jugo, ako vas muči Jugo, znam, braćo, kako vam je, znam. Ništa, odah sad za svojim poslom, imam neke obaveza, uglavnom, vas pozdravimo i vidimo se u idućem videu. Ćao, ljubim!